Kad pravite kamenjar, treba tako da ga napravite da izgleda kao da je on godinama tu. Znači, nikad se kamen ne stavi, primjer ako je dugačak, ne stavi se uspravno, ako neka piramida, nego se polegne. Onda lepo je da se ukopa, lepo je da se naprave neke kao kamene kaskade, da, neke kao ograde. Kao da je tu nekad bila neka kuća, neka ograda i onda je ona urušena vremenom i onda je to ostalo. Tako da sve izgleda jako prirodno.